Janjušu kada je njegov brak odavno rastureo. Napala. Tako kaže. Ja ne smatram to napadom, to je moje mišljenje. To je moje mišljenje. Dobro, kritikovala si je i negde optuživala za to da rastura brak Janjušu, pa ti je Aneli odgovorila, nisam mu ja rasturila brak, nego nomad Maja Marinković i sve što se izdešavalo. Dobro, ti prvenstveno, okej, okay, ja da. Sam ga, svakako, ja sam sjebo, brak. Nego, mislila na tu situaciju koja ti se desila sa Majom. I bolilo je učesnika, ali ja sam kriv. Počitam još jedno pitanje. Nikakav problem. Kaže, zašto si jutros napala Aneli da rastura brak Janjušu kada je njegov brak odavno rasturen? Eto, tako sam, tako mi je došlo. Tako mi je došlo. Janjuš je sam pričao da voli svoju ženu i pozdravljao i pričao je da postoje velika verovatnoća da se pomire i da je ona kraljica i Napolju je pričao i u emisiji Narod pita i s tog razloga sam samo to pomenula. Ako je to gledoc shvatio kao napad, očigledno sam napala Aneli jer imam lične frustracije prema njoj. Hvala, Miljana. Iz tog razloga Aneli sam je napala. Ništa, Darko, ona je ona... Jel ti bilo krivo kada te, kako kaže, gledalac napala za... okrivila za to? Jeste, naravno. Ona više puta je to rekla i spominjala je ono meni. Kao jedna je Maja Marinković, niko Maju nije spomenuo. Ja sam rekla, pa baš zbog te cure, zašto? Kako jedna je podržava, znači nju s kojom je on prevario svoju ženu, a ti mene sad napadaš. Gledalci koji su gledali tu sezonu, znaju koliko sam ja osuđivala Maju i šta sam Maji sve govorila, tako da mogu da pričaju šta god hoće. A i ti si bila gledalci, pratioc realitija zajedno sa svojim suprugom. Najbolje da nisam, da rečem kao i ostali, da nisam gledala realitija. I treba kaži, gledala sam šta spolja. Tako da si najbolje upućena. Janjuše, dobroveče tebi da čujemo pomenuti o ovom pitanju. Sve si čuo, izvoli. Takvih budala nema, vjeruj mi. Ajde da saslušamo Janjuše, Janjuše. A ja tebe ne želim. Ovaj, ja sam malo prije sam ti rekao, to je prije minut, da brak nije ni sjebala ni Maja Marinković, ni ti Aneli, pogotovo sad kada sam se ja razveo, ja se nisam ponovo oženio. Kako se zove brak moj, koji se, zbog čega sam se ja razveo, je moja krivica i moje ponašanje, ne samo u realitiju, generalno u mom životu. Ko te je bila kako je prelila čašu? To je prelila kap i ja sam jednostavno osoba koja je takva u životu i ja sam to rekao i ja ne mogu da se promijenim. To jest nisam mogao da se promijenim, ako me razumeš. Takav sam bio, napravio sam to što sam napravio, žena zatražila razvod, otišao, potpisali i sad... I otiši na ručak. Otiši na ručak, sjeli lijepo, razumiješ? Rekli, jebi ga, šta da ti kažem, bilo je tako kako je bilo, tako sam i ovaj put kad ja pozdravljam, ona je za mene Bog. Ja sam taj koji je bio govno i koji sam sjebao sve to, je li tako? Odnos, niko nije meni kriv, niti bi ja koga tu tražio krivca. A da li smatraš da osnovano ili neosnovano Miljana krivi Aneli? A Miljano, iskreno, Darko, sad ću ti reći, ne zanima. Znaš koliko nju boli da ne kažem šta, Miljanu ne zanima, to ona veze nema, niti bilo ko nju zanima ovdje osim njenih. Nju ne zanima niko od nas, nego eto ona malo ne zna šta će, pa daj malo Aneli, ali ta Aneli stvarno nju ne mogu da kažem niti je tu nešto, niti je dira, niti bilo šta. Čim sam iznala mišljenje, a nije to mišljenje, mišljenje pokazala animozitet prema meni, počela je da me vređa. Sad mi je za stolom dobacila budalo, pre neki dan bolesnice. Ja nemam potrebu zaista nju da vređam, njeni izbori govore dovoljno o njoj. Tako da, Dare, eto, otprilike... I moj o meni, tako je. Tako da bi ti to sad rekao, što se tiče, moram jednu stvar nagovestiti i reći, kada sam ja do... Meni je supruga moja bivša najveća podrška ove godine u realitiju. Šta ću ja da radim u realitiju? Ne treba da zanima ni nju, ni Aneli, šta ću ja da radim u Napolju. Znači, ja sam došao ovde, sam sam najpreči sebi, sam uživam. Ja sam neko ko 10 mjeseci ovdje, meni nije lako 10 mjeseci da ja budem, da mi neko dođe, grlio si se, ljubio se, neću da imam seks i to je od mene jedino što ja ne želim. Naravno, uživam u realitiju. Jel ti uživaš? Sprdaš se, tako je. Jel uživaš? No, ja, brate, uživam dok me nisi gurno onaj dan, recimo. Nemoj zajebavati, idi se žali kod
šefa. Idimo reci, gurnao me Janjus, me davio. Ja se nikod koga ne želim. Zašto mi se želim? Ja samo kažem, jel sam si priču da se ovdje sprdaš sa ženom, a brate, kad ti mi to kažemo, ti se ljutiš. Jesi se zaljubio? Daleko od toga, sprdaš se sa njom. A lepo kažeš, sprdam se sa njom. Nju obožavam. Ona mi je najdraža osoba. Ali usprednji. Nije sprdnja. Nažalost, nije sprdnja. Kao sad što si rekao, i to je iskreno, brate. Reci mi, koliko si tamo ležao iz pošanka? Ja sam samo tebi rekao sa... Pa, Boga mi... Koliko je bilo, reci mi. Ispod šanka pod Maro sam malo spavao, što? A video si, da? Eto, da, obišao sam te. Jel jesi? Pa super, kažem ti. Što se tiče svega toga, rekao si da se sprdaš. Mislim da je svima jasno da zezam ženu. Ali ja nisam u toj sprdnji da se zaljubi i grepnosti. Da je stvarno, kad je kažemo da je... E, ovo je istina, ovo je istina. Predsjedniče, tako je počeli sa Majom. Sprdnja, da se zaljubio i razveo. Tužba mu je stigla u reality od supruge, koliko si ja sedio tada. Nažalost, nije stigla. Jeste, ovdje si sedao i pričao da ti je stigla tužba. Nego je stiglo razume, niko nije tužio. Tako si se isto i sa Majom sprdao, pa si se posprdao sam sa sobom, jer si se zaljubio. Ne može da se poredi Aneli. Slažem se, ni u kom smislu. Nikada, niko ne može s Aneli da se poredi. Ni u kom smislu. Obožavam je Miljana. Hvala, hvala, nastavljamo dalje. Pitanje za Nikolu Lakića. I budite tihi dok ga budem čitao. A, da, uvek. Nije ja, hipotetika, nego ozbiljna tematika. Čudi rek. Ivan Marinković je tiho. Kaže ovako, možeš li nam reći kakav je u stvari tvoj odnos sa Anom? Zbunjeni smo jer smo čuli audio poruku sljedećeg sadržaja. Ušla je tamo željna medijske pažnje, popularnosti i da izigrava žrtvu. Kockarka. Nego mi žao što nema neko da joj to nabije na nos. A ne zaslužuje taj novac, makar da zna da odglumi žrtvu. Pa nema šta, već nisam rekao. Nema šta, hoćeš ti kumo? Ne, tebe pitam, slušam. Ne pitam, hoćeš ti prvo? Ne. Tebe slušam. Pošto kažeš da se kačimo ovaj, na tebe pa, kroz ovaj reality, pa hoćeš ti prvo? Hoćeš ti prvo pa da se ja zakačim za tebe? Ajde da ne spinujemo priču na vaš sukob, nego da se držimo ove audio poruke. Ne, pa ja bih volio da kaže kumo, pa onda ja poslije. Da, pošto ne diram već danima, onda bude kako se ja kačim na kumu i ostalo, razumeš? Samo što je prase danas čerupano, ali sa trbušnog dela, ne sa leđinog. E, neka je poslalo viralno to prase i mene je baš drago. Tiho! Kako džuska prase, verovatno kao i nećemo prasuti, nego audio poruci, izvoli. Potkači, moram da odgovorim. Kako zapravo mišljenje imaš o njoj, pošto smo čuli audio poruku ove sadržaje? Pa isto kao i pre, nema šta, ja sam već iskomentarisao to što sam iskomentarisao. Pa ne znamo, pošto imamo tu... Nepravilnosti. Mnoge nepravilnosti. Uvek imamo nepravilnosti Nažalost, da. Apsolutno. Tako da, već sam iskomentarisao 1000 puta, mislim da se ljudima napolju dosadilo moje izlaganje i ljudima koji sede ovdje, ali apsolutno, ako već mene neko pita... Dakle, misliš da je izigravala žrtvu? Mislim da je da. Misliš da je želja medijske pažnje? Pa... Znaš kako, kad već uđeš u ovaj reality i kreneš ovaj, kako se zove... Da plivaš za bolje. Apsolutno, hvala kumu na tome. Može se reći da i to. Misliš da je kockarka? E pa sad kockarka, znaš kako ja sam kockarka. Znaš šta znači i kockari, gledaj sad, kockarka. Ali ti si okarakterisao kockarkom ne ja. Mogu da okarakterišem i Luku Majčicu da je kockar ovdje, a da nije kockar. Možeš ali ti treba u 40 nekoj godini da stojiš iza svojih reči? Ne moram da stojim iza svojih reči. Možda i ne moram. Ne moram, apsolutno ne moram. Mnogi ovdje ne stoji iza svojih reči. Da li ti je žao što je niko nije nabio na nos da želja medijska pažnje, popularnosti, da izigrava žrtvu i da je kockarka? Nije mi žao. Ovdje ti je bilo žao, dobro? E, sad mi nije žao. Da li smatraš da ne zaslužuje taj novac, jer ne zna, pa makar ni da odglumi žrtvu? Koliki je novac dobilo, toliko je zaslužilo. Kako generalno o njoj mišljenje imaš, pošto ovdje si njen negdje zaslanik, port parol i džentlmen, a vidimo kako si njoj pričao. Eto, sad sam kontradiktor, imam pravo ja da budem nekad kontradiktor. Imaš, ali imamo pravo da ti postavimo pitanje. Apsolutno imam pravo da budem kontradiktor. I da mi narod sudi po toj kontradiktor. Mnogi su ovdje diplomate, mnogi ovdje rade šta god žele, tako da i ja ću u ovom slučaju da budem kontradiktoran. Ne znam zašto nemam pravo da iznosim svoje mišljenje, da ih menjam. Imaš. Shodno
Samo da uhvatimo tempo, pošto ih često iznosiš i često menjaš. Pa kod mene je tempo, znaš, ono, malo brzo, malo spore, zavisno tako da živim životom. Tako da, apsolutno mogu tako da radim i ovde. Generalno, već sam prokomentarisao što se tiče... Tiho! Haubice! Da se družimo spore, da nije možda džentlmenski bilo ono što sam izno vezan za reality, ali ishodno tome da smo se družili, da je trebalo da uđe ovde, bila je potpuno s moje strane imala vetar u leđa. Rekao sam kako treba da pliva kroz reality, da se ne ponavlja milion puta. Kako si dao vetar u leđa ženi za koju smataš da je kockarka i da je željna popularnosti? Ko je poslao poruku i ko je glasovno veliki pozdrav za tu osobu, pošto ta osoba se konstantno verovatno oglašava. Na koju osobu misliš? Pa ne znam, evo nasmećemo se. Pozdrav za bivše prijatelje i drugare, ako ih možemo tako... Misliš Ivana Marinković? Da, pa ne znam za koga, pa mislim da bi apsurd bio da ja te poruke šerujem svima i koje ljude poznijem i koje ne poznijem. Pa dobro, valjda znaš kome ti slao, jel da? Pa ne znamo. Ja sam... Da. Ovo je tako, ma da, jedna osoba, mislim... Pitanje samo, zašto si... Sigurno ne, si sigurno neće... Zašto si je tada tako okratarico, zbog čega? Sigurno neće neko iz naroda da dobija te prepiske ili neko od elitara ili nekih drugih ljudi, to je jedna osoba koja mogla...